Povoljne vremenske prilike tokom proteklih dana u regionu Srema dozvolile su ratarima i povrtarima da krenu sa obimnijim poslovima na pripremi i setvi. Posebno se to odnosi na više terene u regionu Srema, gde se vlaga isušila iz zemljišta i dozvolila ulazak mehanizacije za pripremu zemljišta i unošenje mineralnog đubriva. Krenuli su i poslovi u povrtnjacima, a u okolini Šida zabeležili smo mehanizovanu sadnju krompira na jednom porodičnom gazdinstvu. Da li je ovo vaše seme i koje vidimo mašinski sijet? Ima i kupovnog semena, ima moga semena, to je kondor seme koji je do sada se pokazao najbolje seme, najbolji krompir. On podnosi i kišu i, sušu. Prošle godine pokazuje jako dobro po nakoj suši, imao sam jako dobar prinos, ali ja sijem samo izuzetno samo za sebe i malo tako za moje prijatelje. Ne sijem ja toga mnogo veću količinu. Da li je ovo rano za sadnju krompira? Pa nije krompir, nije rano. Krompir sam ja sadio i 13. februara, pa je bio najbolji rod krompira. On podnosi mjesec dana, on miruje u zemlji dok ne baci klice. Pošto dugo čekao sada je on bacio klice, njega je vreme, davno bilo vreme sijeti. Samo što nije dalo vreme da se posije, ne dala kiša. Ali izuzet nije kasno, nisam dobro, daću Bog, bit će sve dobro. Pred ratarima u Sremu tek prestoji obiman posao na prolećnoj setvi na oko 170.000 hektara oranica zadružnog i privatnog posjeda koje treba zasejati. Zasejane su i prve površine po šećernom repom, a kukuruz će kao i ranijih godina biti najzastupljenija kultura ovoga proleća na sremskim oranicama.